Impadin i ja smo dobili poziv, znači, od strane i Krskadina. Hajde, Impe, ispričaj ljudima šta je i kako je Međedona jedan. Slušaj me ovako, i ti i oni me slušaj. Dečak, nek prvo ljud lajkova vidi. Lajkujte video. Šta 20, bo, halo, bo, čega 20.000? Pa 25.000 ljudi, lajkujte ovaj video, lupite subscribe, upalite zvonce, zašto? Zato što, jebi ga, moramo, znači, idemo dalje, idemo na milion subscribera, slušam ja. Krsko nam je poslao mapu. Kaže, ako pređete mapu, a umrete manje puta nego ja, ja vam dam obojici po 1000 eura. Znači, slušajte ljudi, po 1000, halo, jel to sigurno, ma nema, on je stipsa, ba, halo, on po 1000 eura. Sigurno, čim je on to rekao, znači, vjeruj mi, sigurno. Kao što vidimo ovdje sa strane, znači, Krskadin je umro 284 puta, znači, jako, jako interesantno, braćo moja, a vi dole u komentarima, jesam dobro rekao interesantno, valjda jesam, a vi dole u komentarima na kraju ovog videa ocijenite ovu mapu od 1 do 10, logično, što ti je konju? Krsko došao da podrigne, jao! Joj, ljudi moji, ja ne mogu da vjerujem, znači Krsko, hashtag Krsko ga dole u komentar, šta je to, Impe? Šta je to? Igram se, nije ni bitno, hoćemo krenuti odmah da ne dužimo. Vidi ovo, vidi baler, jest lijep. Aj, jest lijep, gdje hoćemo krenuti, hoćemo jedna. Hoćemo, od koje strane? Od prvog levela, evo, odmah slijep. A, to prvi, dobro, čekaj, o, dobro, a, u, vidi ovo. Impe, halo! Izvini! Ja došao na neki drugi level, prijatelj. Kakav drugi level? Pa što sam ubio majmune ona jedan? Pa slučajno te gurno. Pa kako slučajno? Šta zbolam prešao? Prešao ozbiljno, ti kažem. Impe, ova mi se smrt ne važi da se zna, znači imam 0 smrti. Važi, ajde, ima 283 žalke. Ajde, ima i to, dobro si rekao, znači buraz moj, halo, znači kad ne pogide. Uj, kad ne... Impe, aha, dobro. Šta je? I prešao, prešao prvi stage, Impe, gdje si otišao? Na drugom stage, evo. Pa čekaj, polako, bola, polako, kako si umro u konju jedan smotan, polako. Ajde, jel ovaj desert, jel? Jeste. Čekaj, tebe izgleda mora prvo teleportovat, okej. I, iskreno, ovaj prvi stage, čekaj da ti sam kažem, ovaj prvi stage kakav je, znači, buraz moj, ovo meni ne mirši nikako, ovaj, na dobro. Mislim, mirši im na dobro, to hoću reći. Ovo, pastu, pastu glavom. Ovoliko puta na ovim levelima, onda ja ne mogu da vjerim. Pastu glavom, nemoj udart, opa. Dobro. I jebi ga. Impe. Pa eto, eto, ja poginuo, buraz, ja poginuo, Rok. Pa šta ja znam, i ali automatski mene teleportuje na neku treću mapu. Kako treću mapu? Pa šta ja znam, koja to bi, jel to desert, Impe? Desert, desert. Dobro, znači tu, pa tu. Eto, ja prešao. Pa tu, šta zbola prešao? Prešao, ozbiljno ti kažem. Ozbiljno prešao. Impe. Dvije smrti imam, burazer. Tri smrti, ja ne mogu da vjerujem. Pa hajde, Šone, ja tek ne mogu da vjerujem. Impe, spunujem se na nekom krevetu, ne znam iz kojeg razloga, srušio sam taj krevet. Ajmo dalje, da vidimo, znači ljudi moji, idemo redom, dobro. Pa sad tu, okej. Pa tu, pa tu, pa dobro, Impe, ovo nije teško. A nije teško, ja imam samo jednu smrt lagar. Stani, bolan. Pa, jaj, bože, dobro, ajmo dalje. Treći, uoj. Oj, dođu, a vidi ovo, ja se prepade, buraz. Aj, oj, brate, ajde, skoč. Opa, opa, dobro, izgleda da je svaki stijer, znači sve je teži i teži, buraz. Ali Krsko je smotan, ja ne mogu da vjerujem, ovoliko puta umro na ovo. Gdje će umrije, znači, ljudi moji, halo, halo, ako vi mislite da... U, dobro je, mislio sam da ću ja ovdje da poginjem, prešao ja im, je. Halo, pa šta je on ovo meni posto? Pa našta je on nas ovo izazvoba? Vidi koliko smrti imam, vidi, molim. Pa čekaj, vidim da imaš sam jednu smrt. Gdje mi objasni, našta je on ovo nas izazvao? Pa nemam pojma, budala izgubit će 2000 eura, ali hajde šta da se radi, idemo na lava level. Pa ljudi, nije čovjek normalan, nije čovjek normalan. Bježi, šta je ovo? Au. Ne znam, ja odu s lijeve strane i na lijevu stranu. Au, burazeru moj, čekaj, ja odu u sredu. Ovdje nije. Dobro, znači sad, aha, labirint, opa, labirint neki, vjerujem da ću ga lagano dari. E, jebi ga, ja zapal, Impe! Šta je? Ja umro, ja se zapalio i umro. Po, šta ću ti ja, ti skriv, polako ima da se zapališ. Burazer, ne smiješ ni da se zapališ, ja mislio da ga ne srce. Pa vidiš da imaš samo jedno srce, budalo. Ne imam više, sad imam normalno srca, ne znam kako. Nemoj me ništa pitat, opa, tu. Čekaj, sad ovamo, sad ovamo. Znam se pogodim iz prve Impe, ja bio najveći majstor. Ma kakav ti majstor? Ma najveći majstor igre je bio. Pa tu. Kakav ti majstor? Oj, oj. Pa, Impe. Šone! Gdje si otču? Ajde vam, dođi ponovo. Evo, prati me, idemo ovdje. Dobro.
Ja ne mogu da vidim koji sam ja profesional. Sad imam ovdje, valjda sam zapamtio. Pa dobro, ovdje. Dobro, polako. Bravo majstore, bravo pa, im padi, rješava labirinte laganini. Pratim, čekaj impe, ja šiftam u razer. Dobro. Šta šiftaš, voze lijepo sad ovdje. Čuj, voze lijepo, ovamo, pa nije te u obi ciklo. A, jesi, skoro ja ne mogu da vidim. Šuti, ja idem radi svoje sigurnosti, sad ja. Ovdje. Sad dobro. Ovdje. Pa dobro, da, impe, ako se zapali. Evo ga, to je to. A, koji je, sam profesionalizm, čovječ, ajde ovam. To je to, ljudi moji. To je to, prešli. Znači, hashtag impe i šone projevi dole u komentarima. Pa impe ba. Opet mi malo smrti imamo. Razumiješ? Ma malo smrti, pa mi ćemo lagano još 3 levela. Evo ga, proper, da vidimo. Pa što tebe teleportuje prvo kad ja kliknem? Nemam pojma, gledaj, molim te, kako ćemo mi ovo, jedno ga dole. Šta je ovo, ljudi? Ti prvi skači. Pa kakav je ovo dropper, impe? Ajde, ma lagan neki dropper. Pa vidim ja da je lagan, buraz, nemoj sprdat sa mnom. Šta je ovo? Evo ovdje button. Aha! Evo ovdje sam back to spawn i to je to. I šta, prešli smo dropper? Prešli. Ja kakva glupost, ljudi moji, znači ja. Halobal, pa kako je kretin poginuo volko puta? Pa ne znam, budala, idemo dalje. House. Vidi, opet tebe teleportova. Šta je ovo? Dobro, house. Šta je ovo? Ajmo izaći iz kuće, ne možemo izaći. Čekajmo, impe, možemo. Back to spawn, a ovo ništa. Jel tamo treba, ne treba? Ne treba, ma. A izgleda da. Ovdje izgleda start. Joj, vidi. Ajde. Pa vidi. Ajde, pust mene. Hop. Hop. Pa nije teško. Dobro, ovo je lagano. Pa kako je ovo liko puto? Oj, impe, ovaj jump, jesi to poginuo, to majmo nešto. Poginuo druga smrta, ja ne mogu da vjerujem. Impe, kaže, this one is very hard, I'm not kidding, skip. Kao ovo je jako teško, ne šalim se, skipaj. A krsko je to onda skipovo, vjerovatno. Pa ne znam, buraz, ali nemoj ništa skipa, bol nisam ni probao. Jao, impe. Neću uspio. Ma nema teoretske šanse. Nema teoretske. Eto, vidi. Eto vidi prijatelj, jesi uspio? Ništa, mi ćemo skipat, a? Ma što skipa, bolan, čekaj, moramo pokšat, nije fazon da odmah skipamo, buraz moj. Možda je krsko prešao iče. Ovdje onda krsko pao. Oj, Roki, pa ja već 7 smrti imam. Evo imam ja 5. Evo ga, što je bilo lagani dijelova, bilo je. To je to, ja se ponadu, evo ga 6. Impe, halo, ispaši da namjerno ginem, ljud, moji života namjerno ne ginem, ja skačim, ali govno neću da skačim. Što bi namjerno ginao, koljno jednako možemo zaraditi 1000 eura. Čekaj, dobro, dobro, ali stan, jednom sam samo probao. Impe, ja sam se zajeb. Što? Evo vidi. Pa to sam vam, idi aktiviraj ono tamo, idi aktiviraj brzo. Vidi, molim te, nisam poginuo. Kako nisi poginuo? Pa šim držiš majmune. Oj! E, koljino jedna. Impe, kad ne upade sa stolci, ja ovo moram prijeći kad bi se ustruo. Znati kad bi se ustruo ovdje. Imam ideju da te gurnem, a? E, bravo, bravo, pa neće nama niko govorit, Roki. To je to, aj dođi. Dođi vam, Impe. Ali kako ćemo to izvesti? A skočiš, ja te gurnem, ajde. 3, 4, sad! E, jebe. Čekaj da ja probam. Čekaj da ja, o, Impe već 10 smrti ima. Aj, kad ne pređe. O, Impe, buraz moj. Ali dobro, znate ljudi moji šta je sreća. Znači što mi još uvijek nije počelo udarat po živcima. Znači kad... Meni, ako mi vjeruješ 6. Oj, mislio sam, a? Meni, ako mi vjeruješ 6. Pa ne znam šta bi te rekao, Roki. Znači, meni nije još uvijek, što ne znači da neće. Ajde sad, Impe. Ajde, ja ću tebe u kurtu. Ajde. Ajde. 3, 4, sad. Neće, ne može, ne može tako, ali vidi, imam ideju. Dođi vamo, Šone. Čekaj, ba, šta je? E, jebi ga, ne može. Dođi vamo. Gdje? Ovamo, vidi ovako, ovdje u ovom čestu ima bov i strijela. Tako da šta ne su da pokušam da te ovako strijelom. Aaa, može, ajmo sad. Ljudi moji, lajkujte ovaj video koliko još uvijek niste. Vjerujem da bi mi se na prvu učinio ovaj parkour jako jednostavan kao i nama. Međutim, nije, znači nije, pazi, pa ne bi nama krško čaba davo par. Znaš ga kakav je, mislim kakav je stica. Samo skočiš, znači, samo skočiš, bam, u zrak gore, nemoj ići naprijed. Ajde. E, moje šine, pa moram, čekaj, ajmo probati još jednom. Moraš... Evo, ostavit ću ovdje, pa ti probaj. Čekaj. Od vam, opa. Aj, ode dole. E, majmune, smotani, stani. Impe, gdje gledaj ovo? Vidi ovo. Pa konju jedan, majmune. Pa izvini, majmune, jedan. E, jebi ga, neće ovo, ljudi moji, neće. Ja sam se već počeo nervirati, impadine, brate moju, šta da radimo? Šta da... A ne znam šta da radimo, prijeć ne možemo izgleda. Impe. Šta radiš dole? Mislim da može. Kako? Sašvit, pozam skroz, ali nema veze. Pa, dođi vam s druge strane. Pa kakve druge strane? Pa impe!
Šta je? Pa, ova mapa nas trolo imp. Pa evo ja prešu. Ja ne mogu da vjerujem. Pa prešu, pa ljudi. Ljudi, izvinite, malo mi je nos začepljen, prehlađen sam i to, razumite me, tako da ako me čujete da šmrčem, nemojte mi zamjerit. Ja ne mogu da vjerujem im padine. A jel ovo moguće? Šta sad, kud sad? Pa to je to, jesmo prešli? Pa prešli smo, jasno, evo, pricnuo dugme. Kako dugme? Ovo dugme rekao. Čekaj, bolam, nemoj pri... Aaaa, bolam, bolam. Pa ja ne mogu da... Čekaj, imp ima nastavak. Kakav nastavak? Ja sam se zajepo, ima nastavak, festi jebe. Zajedno se kretim, valja još pade dole, joj ljudi. A, ja vidim, vidim. Pa ja ne mogu vjerovat, čekaj, može ovo, može. Znači, kako šta vaku, može, dobro. I sad, sad? Vaku, sad. Dobro. Au, imp. Vaku, dobro. Super, midi. Uj, polomit ću sve, sve ću polomit. Već sam se počeo sam zidarat. A, jest, ovo mene počelo nervirat. Šut, tu. Tu, dobro. Ne mogu, tu. Da skoči. Kako ne možeš, majmune smotani, tu jesam prešao. A ljudi, prešu. Hashtag što ne pro, hashtag što ne pro, šta ne može, prešu. Šta ne može, Rocky, hashtag što ne pro, ide srce na komentar, ajmo dalje, idemo dalje, jau, pa evo mene, impe, yes. Evo me na onom posljednjem stageu, buraz. Au. Evo ja sam prešao u lagano, ljudi. Idemo na posljednji stage. Jel lažeš da si prešao golu, jedno skipu, skipu, 100% skipu, balam, pus, ne vjerujem ja tebi. Nisam ja vidio svojim očima, impe, džaba ti meni govoriš. Aj nemoj da sereš govna, od same smrti imamo, samo nije teško. Tu, dobro, ovo je lagano. Dobro, impe, jel ideš? Ajde, jel to poginu, a? Ajde, skoncentriš se, braćo moja, znači što ima kod vas, kako ste, bravo, bravo, majmune, to je to. Nek me nabije neko jebem, ti slime, ti jebem, šut, nemoj ste, impe, ima neki jump koji iskren da ti budem, nisam sigurno, a može, šta može? Dobro, šut, ništa te pitao nisam, ljudi moji, odlično, što nadno, brato, ovo ide, tu sam, pa sad, kud sad? Tu, e, jebi ga. Pa ti, prijatelju, samo kad bi znao gdje je šone konj, pa... Vićeš za ovo guranje, pederu jedan. Ljudi, hashtag impe majmunčina. Hashtag impe majmunčina. Pa šta što kretinu jedan? Pa što me gurnu, majmune? Pa vidio sam da sam me gurnu. A jel priznaješ jel da sam me gurnu? Priznajem, ali nisam namjer. Bože ti hvala, šta će ovo biti? Garan će kiša sutra pas, ljudi moji. Znači, ovih dana je jako lijepo vrijeme napoli. Međutim, dok impe nešto prizna neku krivicu, znači to ne valja. Šta je? Ne može onaj jump. Kako bola, ne može, ne bi ljudi džaba napravili, ja impe poginuo. Impe, sve ću polomiti, padini. Ja, opet smo bolji od krska, čak 204 puta. Pa možda je on baš na ovom stage-u poginuo 200 puta, burazer. Pa možda, ali ne vjerujem. Pa ne znam šta bi ti rekao. Ne znam šta bi ti rekao, ja se iskreno nadam da ćemo mi uspjeti ovdje nešto. Znači, na početku je jako djelovalo jednostavno, međutim, sad, iskreno... E, ali je skonto ova prošla mapa je više troll bio, mislim onaj level. A ja, na neki način jest. E, dobro, tu ćemo, pa tu. Joj, mislio sam sad da ću pas, dobro. Dobro. I šta sad, impe? Ja sam dotle došao, gdje sad, šta sad? Evo ga. I? Impe. Još ja pade, kretin. Pa kako, ovo je neki troll šo? Pa šta ja znam, čekaj bol. Nije bolan troll, eno finiša gore im padine. E jel, kako ondje? Pa šta ja znam, ljudi moji, kako sad, šta sad, gdje sad, kud sad, ha? Nije valjda na onaj trap door. Ja se bojim im padine, ako treba na trap door da skoči, znači ja se bojim da je to neizvodljivo. Ovi kreveti služe da nas ovdje checkpoint vraća, a ne tamo na centar. Pa skonto sam, ali što je meni krevet bio sve vrijeme tu na početku, majmune jedan, kad sam tek krenuo igrat map, ne konta. A, pa to ne znam, to stvarno ne znam. Možda ovaj kreator što je pravio je tu postavio, šta ja znam. Moguće, evo poginuo impe, bravo konju. Šuti majmune, sad ću da priđem. E jebika, impe neću da priđem. Moram krevet postaviti tu, dobro. Impe, ja ne znam šta bi te rekao, buraz moj. Znači, opasno sam se počeo nervirati, burazir, ja sad ne mogu da priđem i ovo najlakše što je, razumiješ me? Šuti, ništa me ne pitaj, znači ništa me ne pitaj, ja mislim da ćemo mi ovdje zabagovat, nema odaši 1000 eura, ništa što. Dobro, šuti, ne, halo, balan, kad su pare u pitanju, što nadim brat se mora skoncentrisa, što nadim brat mora da dobije pare, razumiješ me šta ti pričam, prijatelju moj, dobro.
Jes prešao? Jebem li ti fuzbal? Jebem li ti fuzbal špilen? Da ti jebem fuzbal špilen? Halo? Ništa mi ne govori. Daj ovo da pređem rodice, eto, samo da ovo pređem, znači molim te baš. Ako ne može, onda ne možeš, a nemoj da se trudiš. Kako, ako ne može, ne može, može 100% da može. Šta je, jesi uspio skočiti? Ne bi rekao, a? Ne bi rekao, po tvojoj reakciji ne bi rekao da si uspio skočiti, im padne. Kako ću uspio skočiti, kako da uspio skočiti? A šta je reći? Kako ne smiješ, kako? Šta ti je budalo, šta ti je s normalnom konju, jedan balan balan, pa sad ćeš vidjeti, pa sad ćeš i ja. Ajmo sad, evo sad prelazim im, je spreman? Ja? Dobro? Ja majne biti, jes prešao? Pa Impe. A? Pa evo ga bale. Pa kako? Pa treba skočit na ovo konju ona, je, pa mi smo botovi. Pa mi garant se krsko i oko ovog patio. Ej majmune, jedan Impe, nekas. Impe. Šta je? Zapalću i tebe, i mapu, i kreatora, i krska, pa eto naku. Eto naku im padine, brate moj, da vidiš džampa koji treba da se izvede. Kako je glup, djeluje ljudi moji možda jednostavno, ali nije, vjerujte vi men da nije. Znači sve me počelo svrb, probam još dva puta i ne mogu više. Znači još dva puta ću probat, neću više, neću 100%, znači neću, halo, ne zanima me, nikad ne urani ništa. Ma halo, kakve pare, Roki, znači para, što je ne vrede bilo, mogu nerviranje. Šuti, molim te, šuti, ja se morat ljudi moji malo skoncentrisa, znači lajkujte video ukoliko niste, ukoliko jeste, hvala svima, lijepo, doviđenja, prijatno, razumiješ, opa. Kako tako lagano skočiš? Jebem li ti fuzbal špilen? Jebem li ti fuzbal špilen što sam pao, što sam poginuo, crko ja da bugda. Da bugda i ti crko konjino jedan ljudi. Ti dvije smrti imamo obojica. Halo, pa jel moguće ovo da isto smrti imamo? Impe, kako je krijelo, mi smo doći do stote smrti. Znači ovim tempom ako nastavimo. Jebol te fuzbal. Ljudi, još jednom ću probat, ništa mi ne govori, konjino jedna. Evo ja ću još jednom probati, to je to. Joj, zapalit ću se. Znači Impe, pust mene, aj ti prvi. Ovo se ne važi, ljudi moji. Ovo se ne važi, braćo moja, ovo je baš težak level. Znači, djeluju jumpovi onako jako, jako jednostavni, međutim nisu, znači nisu. Šta, jes to poginuo biti? Ne važi se ni ovo, idemo još jednom. Ne važi se ni ovo. Impe, ja sam pao 4 puta, rekao sam još ću jednom, razumiješ? Znači, pa ti... Evo ga prešao! Šta si prešao? O, prešao i ovo, šta je to i to? Sad ću ja tebe pitat prije. Šta ću da vidim, evo lagano ovo ide. Sad ću ti vidit. Eh, tu sam te pitao, tu sam i ja treknuo. Ajde, gledaj sad. Ajde. Evo ga! Joj, govneta prijeđe, ooj, pa sad moram ja da prijeđem da je ne znam nija šta. Halo. To je to, vrat moj prelazi. Halo, nije to, Roki, nije to, molim te padni, bilo gdje padni, Impe. Evo ga, tu. Impe. Sad je ovdje. Halo, tebe ustralo, molim te padni, Impe. Neću. Idi govneta, prijeđe, ljudi moj. Halo, ti ako ostojiš par i ja ću, znači ja imam prilike, još imam. Šta je bilo? Što, ne znam, nije kako sam pokretin. Kako sam pokretin? Što ne, vjeruj mi, možemo zaradit pare. Pa znam da možemo, prijatelju moj, to i mene, znači... Opa, dobro, pazi, realno, znaš šta kontam, znači, iskreno da nije teško za ovoliko smrti koliko je krskarin poginuo. Pa realno, to je... Ali on, pošto je jebem ti glavu, što ne mogu da skočim, halo, pa što mi provid na usta, Impe, nemoj na usta skakat. Pa ko skače na usta, ko je jedan? Pa ne znam, nija majmune jedan, ti ja skočio i poginuo majmunčino jedan, ajde sad, opa. Hvala mogu te breći. Opcu, poskočit ću, opa. Evo ga. Evo ga, bravo, Impe, opet. Joj, ljudi, moj fejske me stao, ali nikom ništa, znači fejske me stao, bratine moje, šta da se radi, znači sad ću da prijeđem, opa. I Impe, ja sad ako ne prijeđem, znači, halo, zapalit ću sve, sve zapalit. Hopa. Hopa, dobro. Kako je došao, to legend. Joj, došao sam ponovo ovdje, jel me to čekaš, konju jedan, znaš koliko sam puta poginuo međete ona jedan, opa. E, tu ćeš ići, mora znači zaleti i skočiš. Jaj, konju jedan. Mrš majmune. E, sad te prelazim, to je to. To je to. Bravo, hajde sad. Impe, sve ću ubit. Ja ne mogu vjerovat, znači ne mogu da vjerujem, stoj ćeš ti tu još, slušaj, halo, ti ćeš tu još neko vrijeme, čekaj, nemoj da završio bez mene, budalo, zadavište, čekaj, daj mi još jednu šansu.
Jao, došao sam tu nakon 1000 godina. Nakon 1000 godina, dobro, mislim, nije to bila još jedna šansa kao što sam rekao malo prije, ali nema veze. Okej. Ajde sad, šuti, lagano, gore. Šuti, lagano. Šuti, impe. Oj. Ajde. Dajem tebi da pritisneš. Oj, malo je falo. Oj, ustruo sam se. Jel to to? Ajde. Oj, Bože dragi, na kraju sam poginuo 42 puta, ja ne mogu da vjerujem. Ljudi moji, znači, slušajte me ovako. Svaka čast svakom, mi smo pare dobili, razumiješ? Znači, samo razlog su pare što sam ja ovoliko igrao ovu mapu. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, razumiješ, ostavite subscribe, posjetite brata Impeta. Počeo sam i da mucam, ali nema veze. Sve u svemu, to je to, vidimo se i čujemo uskoro.